iskreno, s ovom mojom potencom i s ovom pozadinom, osjećam se kao Bethany Mota 2014. godine. U današnjem videu sam... Što sam tako to rekla? U današnjem videu sam odlučila da snimim video sa mojim psom. Sa mojim kerom. Sa kernom jednom ovdje. Bole, ajde ustani. Ajde ustani, molim te. Molim te, moram da dobijem te preglede. Ti si lep. Nemoj tako zbunjeno da mu gledaš. Ajde. O, Bole. Ne, Bole. Bole, sve u redu. Bole se uplašio. Bole, te lolim, ali moraš malo da ustaneš. Opa, tipa. Joj. Izvini, Bole. Izvini, Bole. Ti si pametni, Čuko. Pametni. Ja sam vidi. Kako sam pametan. Ne znam baš kako će da ispadne ovaj video, pošto moj pas neće da sarađuje. U današnjem videu sam imala ideju kao da vam pokažem mog psa, Boška. Pošto dugo nisam snimala video sa Boškom i da puštam neke videe na YouTube-u, da on reaguje na to jeste neke zvukove. Ali Boško nekako neće da sarađuje i baš je čudan. Pa zato što moj pas, kao moja noga, pa zato što moj pas cvili kada pokušam da ga pomjerim sa ovog mjesta, morat će ovako da bude video. I usput na mom se krevetu, nemoj to da zaboraviš, ne cijeniš to dovoljno. Evo pokrećite. Poklijen Lea, poklijen moju bebu. Bole, lezi Bole. Šta je ovo? Ovo i mene malo plaši. Ne brini se, Bole, sve će biti u redu. Naćemo nešto drugo. Ovo treba da psi vole. Znači ovo psi navodno vole. Ne, Bole, nemoj da ideš. Bole, potreban si mi. Aj, čekaj da spunim makar ovo. Doviđenja. Sad ću samo da snimimo završetak, jel može? Jel može, majstore? Pa ne znam iskreno šta bih rekla. Bole neće da sarađuje, Bole ne želi da bude fin Cuko i normalan. Ovaj video nije baš ispao onako kako sam ja zamišljala, jer Bole je u nekom tako čudnom raspoloženju i onako pipneš ga malo, počne da cvili, ne želi da se snima. Bole, ajde, pogledaj, kamera, vidiš? Svi misle da si lep, da si lepi Čuko. Svi te vole i obožavaju, ja stalno dobijam poruke. Kako je Bole lep? Šta radi Bole? I sve tako neke lepe poruke. Ne znaš i koliko imaš fanova, nisi svjestan. Jel da? Šta bio? Hoćeš da te pustim na miru? Hoćeš da te pustim da izađeš iz sobe? Ajde. Eto. Doviđenja. Znaš kada ćete kupiti keksiće ponovo? Verovatno sljedeći put kada budem vidjela.
Hvala vam puno što ste gledali ovaj video. Stvarno ne znam. Žao mi je. Nije baš onako ispao kako sam planirala, ali bože moj. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao! Joj, pa šta bilo? Šta bilo, ludica moja mala? Ja, vama je čudno što imam dugu kosu, meni jest. Osjećam se kao neka princeza. To moji psi reže jedan na drugog. Roki, bole, mir! Mir!